Približavanje pravog maja, pravo je vreme da se planira kako provesti produženi vikend. Dok se neki ljudi odlučuju da praznik provedu kod kuće uz roštilj, drugi će biti u potrazi za avanturom i novim iskustvima u prirodi. Ekipa naše televizije posjetila je ovog prepodneva gradsku pijacu kako bi proverila aktualne cene voća, povrća, ali i mesa i mesnih prerađevina. Pa za prvomajske praznike najviše ide povrće, znači mladi luk, salata, mladi kupus, paradajz, krastavac od povrća. A od voća sad, od svežeg voća, jedino se traži jagode, pošto su one jedino sad sveže voće koje ima. Pa ništa, nećemo veliko, malo salate samo i tako to. Kako ćete provesti taj dan? Pa, najverovatnije kući. Mi smo stari, nismo i da idemo nigde. Polako nam se bliži 1. maj, šta se to najviše kupuje na pijaci danas? Šta? Pa meso i krompir. Znači bit će roštilja? Da, bit će. Cena mladog krompira ovog prepodneva na Kikinskom zelenjaku bila je 250 dinara po kilogramu. Crni luk je mogao da se nabavi po ceni od 50, a beli od 70 dinara. Zelena salata kretala se od 40 do 70 dinara, dok je glavica mladog kupusa iznosila 120 dinara po kilogramu. Cena praziluka je 150 dinara, dok je cena jagoda nešto skuplja i staje 450 dinara za kilogram. Veza rotkvica je 70 dinara, dok je cena paprika babora 400 dinara za kilogram, dok je crvena babura 600 dinara za kilogram. Kilogram krastavaca može da se nađe od 180 do 250 dinara za kilogram. Kada je reč o mesu, celo pile u mesari na gradskoj pijaci košta 380 dinara za kilogram. Bataci su 450 dinara za kilogram, dok je belo meso za 100 dinara skuplje i iznosi 550 dinara za kilogram. Leđa su 150, a krilca 350 dinara kilogram. Belo meso bez kostiju staje 700 dinara za kilogram, batak bez kostiju je 570 dinara kilogram. Roštilj kobasice koštaju 700 dinara po kilogramu, a dimljeno meso 900 dinara. Po istoj ceni za kilogram može da se kupi i rolovano pile.